danas spremamo smoothie challenge. Možemo to krenuti. Ne znate, ja sam Dar. A on je Alex. Ajde. Zimi, zami, zum. Zimi, zami, zum. Zimi, zami, zum. A, ti se koji. Čekaj, čekaj. Zatvori mi vide. Da. Zvuči. Samo jedan papirić. Jedan papirić. Jedan papirić, jedan ubasi. Ajde. De. Tamo. Sad si dobro. Ajde, stavimo ti moj odnes. Ajde, stavimo. Ovo je tvoje sa sizanjem. Imam pet loših stvari, a pet dobrih stvari. Eto, lijepo je slavno. Ja vam reću pesti. E, popi. Dosta, dosta. Čuj, čuj, čuj. Dobro. Šta da radiš sve? Javit ćemo. Da, javit ćemo. Eto nas opet. On dobio moj nas. Ajde, ja sad ću ti izvući. Hajde. Hajde. Hajde! Samo jedan. Ok, jedan sir. Sir. Da! Ne! Da! Morat ćemo da... Biće malo... Da, da. Sir. Joj. Javit ćemo vam se kada je stavio sir. Eto, sir. Bek. Tako ti treba. E, kad ovo je sad slatko. Drži mi oči. Čokolada, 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 čokolada. Mleko. Popiti. Nema šanse. Ajde. Ajde. Ajde, drži mi oči. Ajde, ok. Još malo. Ajde se vidi, da vidim. Kečap. Što smuti moramo, ajde. Dobro, neću se vidimo, ovo je tvoje bjelo ko moje. Ajde. Loše, loše, šta je ovdje loše? Ništa loše, ga više nema. Ne skuj. Šta je ovo? Ne, pa šokolada. Odmah imam da prema se, baš sad kad idem. Kad završimo. Ej, dobro ste mi se sviđao. Evo mi se sviđao. Ajde, vidite, dobro, dobiješ slatko. Ajde, dobro mi se slatko. Ajde. Imamo još malo papirića. E, ne gledaj. Dobro jutro. Ovo je kako tebe. Okej, okay, ti. Znači, okej, okay, još dva meni, dva tebi. A to je malo, je tam još. Dosta. Dosta. Za mene i dosta. Da već ovo stavljamo smo završili. Okej, okay, sad sam ja. Ček. Ja, jogurt. Nemam da prosim. Okej, dobro. Joj. Stvarno grozno. Ajde. Ano, mleko! E,
sempre il mio sa che c'è un siro. Čekajmo, još možemo da ubacimo nazad. Ček šta? Pa čekajmo još... Ne, ima svoj kontenizor. Ja mala će. Kečup. Zaboravit ću na taj okus. Gdje ti si? Jedna ti. Nešto dobro. Eto, ja izučem ovo. Kokos. To! Prašak za pet. Meni daj kokos, gdje je kokos? A, gdje je kokos? Ja bi čuvam se kada ovo otvorim. Ja isto. I eto, otvorili smo. Eto se. Bukvalno je grozno ovo. Javit ćemo vam se kad se ovo umuće, kad se ovo... E, čekaj, hajde nam ja sipam još malo mlijeka. Ej, meni ne, meni si stavio. Meni može čokoladu. Čekaj, šta? Daj nam mlijeko na kraju. Ne. Ajmo. Ja imam sve bijelo, samo... Čekaj, javit ćemo se kad ovo umuće. Eto. Njegov je bukvalno za povećanje. Moram da idem, hajde čao. Hajde, čao. Ništa. Mrzi me. Hajde da menjamo. Šta je to tamo? Ne. Papio! Ne. Eto, nema više ništa. Predajem se, neću. I to bi bilo to ove epizode. Stavite like ako vam se sviđa. A nemojte da zaboravite i da subscribe-ujte. I pišite u komentari da vam se sviđa ovo. Biće kod čokolada. I to bi bilo to. Hej, čao. Sok, možda nismo to spokojno, lajkujte ovaj video, stavite like, pišite dole komentare, dođe.